Marko, ovo je dobro. Kancelarije za mlade i udruženja sa osvježavanjem pokušavaju da vam skrenu pažnju na koji način da se stigne do biznisa. Međutim, to je teorija. Praksa je mnogo teža, treba naći određena sredstva, treba razmisliti o tome šta ti završavaš školu, na koju bi stranu krenuo s obzirom na sve ovo. Pa biznis jeste dobar da počnemo, do duše pre toga trebamo završiti fakultet, ali profesor, naš profesor Colić je pokušao to da vam objasni kroz praksu. I kroz teoriju i kroz praksu i pričao nam je baš šta se dešava svim mladim preduzetnicima, da dosta njih u početku odmah ispadnu iz posla, da ne mogu svi da uspu u poslu, da treba biti uporan i da ne možemo u prvih nekoliko godina uopšte da očekujemo profit. Znači, prve nekoliko godina ako smo na nuli treba da budemo zadovoljni i sretni. Imaju li tvoji vršnjaci i ovi malo stariji hrabrosti da pokrenu biznis? Gde je problem? Pa, to još ne znamo, vidjet ćemo posle škole ko će šta da uradi i tada ćemo znamo ko ima hrabrosti, ko nema. Uslovi za pokretanje biznisa su različiti. Treba naći možda neki fond, treba naći kod banke kredit koji je veoma nepovoljan ili da mama i tata, baka i deka nešto dadu. Pa jeste, sve su na to pričane, znači možemo da tražimo od banki kredit, možemo da tražimo da pozajmimo novac od drugih ljudi, možemo da, što profesor rekao, iz slamarice da izvadimo novac, da uznemo da počnemo posao i... Pretpostavljam da si na fakultet, ali da si u prilici da pokreneš biznis, jesi razmišljao šta bi radio? Nisam imao dobro ideju za bilo šta. Sve što mi je palo na pamet je već smišljeno i već počelo. Ideš na fakultet? Da, sigurno. Kad budeš završio, onda će biti borba za radno mesto ili privatni biznis? Vidjet ćemo. Nadam se privatnom biznisu pre nego posla ovako. Dobro, neka se sreća. Hvala.